nego da, evo, baš smo sad na putu prema Uruguaju. Staza, kao što se može vidjeti na kameri, je nepristupačna. Gor. Šta je bilo, Marjane, šta se desilo? Pa vidiš ti koliko strma ovo. Pa je, da. Vozi. Jesi se, jesi se rasipao po cesti? Skoro. Jesi, jedan dobro, da. Val se nećemo ovdje. Evo, ovo je najljepša uvala na svijetu. Prema podacima s Državni zavod za statistiku. Državni zavod za statistiku, da. Evo. Predivno. Evo, nema srcica razlike, neće biti. Uživamo, vrijeme je prekrasno. More još ljepše.